Ne. Recite, kako ste ribe lovili, koliko je te ribe nekada bilo tu, ne? Otec. Ja. A te, no 10 komada. A čega ste živeli nekad tu? A, živeli sve do ribanja i do... A sad kako? A če je bilo više ribe nekada je, ili kako? Više je bilo ribe do sada. E. A recite malo, kako ste lovili tu ribu? A mi smo lovili ribu žes, kako vam reće, za mrežami. A če je svaki imao svoje mreže, miriže ili svaki kako? Svoje imel i pa budemo se skupili na tri i onda budemo hodili na ribe na okolo. I pa smo hodili na osta. Na osta po noći, na sviću? Po noći, na sviću. Da. A ko ste, ja sam čuo da su nekako prije bili podeljeni, da su mjesta bila podeljena, da je svaki jedan... A za riba je? Za riba je to, da, ja. Da, bilo. Kako je to, recite malo, kako je to? Je bilo podeljeno ovako, kad sam imel, sada ja imam jednu ovu. I on drugi imel jednu... Particelu, tako? Na nas, broj smo imeli tri. Tri mjesta? Tri mrežice. Tri i svaka mrežica imela svoje mjesto. Ja, ja. Jedna je bila od vijeka, tamo je se zvala, kad se imena angel od njih. Pa morate kako se zvala, ja, recite. Be, je bil Uplovak. Ja. I je bil Mugranj. Ja. Hjep. Lucice. Vivjaka. Mm-hmm. Ne, da, Vivjaka, da, dobro. Ja. I Drađe za Muntom. Mm-hmm. Za Munt je ona vela... Ona vela bela grota za grota, tamo kada su ptice, znači ne. Ja. I pa tako sve jedna za drugu su hodile. Ja. I koliko je bilo barak nutra u Mergu? Barak u Mergu je bilo, a onda je barak je bilo kod se jete. Kad sam ja bilo, kuć, a jedno je 70 nas je bilo na odvijeka. Je bilo ono 19 lumera. A če su to lumeri? Broja. A broja. Broje kuće. Ja, a koliko je baraka bilo, čamaca? A, ka, samaca. Ja. A samo se bile 1, 2, 3, jedno 5, 6. A na motor niste imali čas? Ne, nisam, na vesla. Sve na vesla ih hodilo? Sve na vesla. I tu sam čuo da su jednog velikog morskog pasa ulovili sve vremena. Morskog pasa su bi uvatili na mrežu. Ja, koliko to veliko bilo? A je menino... E, metar i pol, dva. A nije veći bio, ne? Nije bi jako bilo, ne? A kada su ga ulovili? Od vijeka dole na Mugranj. Na Mugranj, kada je to? Koliko je daleko do Uda? Tuka, ispod kuću do Pjera Jurasića. A do ispod dole, zajedno vnutra. E, ovdje na Bilj. A čak govorite nekad za brod, da je nekad do Uda išao brod za preko, svi se toga domišljate? Je, hodili za Vutje, hodili za Omisa i za Mere. I pak je bude se na Krk. I koliko put je to na Šetimano išlo tako brod? A onda je hodili jedno vreme, svaki dan. Jutro bude sel, večer bude dosad. I koliko je koštala jedna karta onda? Aha, karta, sad to mora. A to ćemo staviti tako. Ne znate točno. A to ne znam koliko je jedna karta koštala. A kaj je to bilo za vreme Austrije ili za vreme Italije? To je bilo vreme Italije. Kaj je hodil brod. Aha, i kad je pred zadnji brod došao? Da. A kako su išli posle ljudi gore u Buda? Zez barku budu šli. Banka ne, niko stal na rivu. A niko stal na rivu, nego se van išlo? Na barku je hodila banka. Aha. Na njega. A ljudi pa budu hodili, neki hodi pješke, neki ime magarci i konji i tako. Ma nije bila nekakva kola da su išla, to nije. Ne, kola nisu. Aš je prestrmo, če ne, prestrmo je bilo. To je bilo sve grdo, put da na noge se, nije bilo kada. Sada grdo malo lijeto bi kada odi dole kola nisu. Ja, sad se malo to cesto napravili. Da. A če govorite za ovu novu cestu, če mislite vi o ovome? Če se dela se taj trek tamo i to? Treket. Je to dobro ili je to loše, če govorite? Oj, dobro, ma neće maj se finit. A to mislite da se neće finit, ja. Ali mislim da bi se možda mogli ljudi na Merak nekako vrnut koji put. Aaa, bi moglo, ali to prije. Bi se moglo dogoditi, ne? Ko bi to napravili. Aha. Kada hoće. Hvala, puno hvala.